Imamo mnogo ljudi koji izađu na prugu, na međunarodni put i kažu mi hoćemo novac, hoćemo naš novac. Imaju pravo što kažu hoće naš novac, ali moramo da budemo svesni sledećih činjenica. Blokirajući međunarodne puteve, oni blokiraju mogućnost posla za sve druge ljude koji rade u ovoj Srbiji, rade negde drugde, svaki dan 8, 10, 12 sati, prehranjuju svoju porodicu, ali ne mogu zbog toga da plasiraju svoje proizvode na tržišta kojima obezbeđuje da dobiju plate. Nije ideja da se borite za svoju platu time što uništavate mogućnost, suspendujete mogućnost drugom da dobije platu. Drugo, nemoguće je obezbediti održivu socijalnu politiku u uslovima kada svi traže da im država naplati ono što država u ovom slučaju ne duguje. Ne postoji država koja je dovoljno bogata, koja može da podmiri sve potrebe. To je realnost u kojoj se nalazimo i to je prosto tako. U tim okolnostima mi moramo da pronađemo rešenje.